Dragi prijatelji, dobro veče. Pozdrav sa Jahorine. Dobro veče, dobro veče. Evo, ove godine smo malo u proširenom sastavu. Upravo smo izašli na stazu Poljice da vidimo kakva je situacija. Evo vidite, ovo je nova gondola koja je od ove godine počela sa radom. I ko je ranije skio na Jahorini uočava odmah razliku u brzini. To jedva čekamo sutra da probamo. Malo je magla, ali je pao snijeg i popravio situaciju koja je do pre neki dan bila ovde katastrofalna. Sada možemo pričati o tome da ima i zime. Evo, ovo je noćno skijanje. Malo je maglovito, ali dobro, podnošljivo je. Čuveni kafe Peggy. Jedan od mnogobrojnih, novih, smeštenih objekata na Jahorini, tu uz ovaj parking. Evo, ono što najviše volimo da vidimo, jelke pod snegom. Imamo zanimljivo, ovde to nije čak ni Sneško, šta je, ko je ovaj? Neki. Neki. Eto, toliko za prvo javljanje. Imate sveže utiske iz prve ruke. Pa sutra kad se razdani, se javljamo ponovo. Ćao!